profesor dr. Vera Dondur, redovni profesor fizičke hemije u penziji. Karijeru je provela na Univerzitetu u Beogradu, gde je predavala hemijsku kinetiku i katalizu, kao i molekularnu farmakologiju na Univerzitetu u Kragujevcu. Istraživala je fizičko-hemijske osobine silikatnih i katalitičkih materijala, te rukovodila mnogim projektima u zemlji i inostranstvu. Bila je mentor u desetinama doktorskih disertacija i ima više priznatih patenata. Bavila se razvojem procesa proizvodnje i sinteze zeolitskih materijala koji su našli široku primenu. Obavljala je niz visokih funkcija, uključujući funkcije državnog sekretara, dekana fakulteta i predsednika Nacionalnog saveta za nauku. Profesorka, dobar dan i dobrodošli. Hvala. Na početku ću vas zamoliti da odgovorite na 5 blic pitanja, kratkim odgovorima od jedne ili dve rečenice, a kasnije ćemo razgovarati o pitanjima iz vaše stručne oblasti. Da li znate, da li se negde u svetu planira eksploatacija litijuma na plodnoj zemlji? Ne, to se nigde ne dešava. Zašto? Zato što u stvari rudnici, naročito rudnici litijuma, su započeli u Južnoj Americi iz slanih izvora i udaljeni su od naseljenih i ruralnih područja. U Australiji su oni takođe izolovani ili u planinskim, u pustinjskim ili u suvim predelima i pomereni su, nisu nikada na nekoj plodnoj zemlji. Evropa ima vrlo mali broj pokušaja gde bi se u zelenom području iskopavao litijum. Tako da, u stvari, ovaj naš pokušaj da se jadarit eksploatiše u jednom vrlo naseljenom području, na plodnoj zemlji, bi bio po svom kapacitetu i zahtevima enormno veliki rudarsko-industrijski kompleks koji bi taj ceo sektor, to celo područje vrlo mnogo ruinirao svojim prisustvom. A da li je uopšte u dolini Jadra moguće rudariti litijum na ekološki prihvatljiv način? Ne. Nigde u svetu litijum se ni sada ne rudari na ekološki prihvatljiv način. Postoji jako mnogo radova i studija koje su već do sada objavljene o tome koliki je uticaj rudarenja litijuma na okolinu. Zašto? Ne samo zbog ostataka od rudarenja koji su veliki, već i zbog toga što se troši velika energija, što se troši puno hemikalija i što se emituje velika količina ugljen dioksida u atmosferu, a ceo proces je u stvari iskopavanja litijuma da bi se emisija ugljen dioksida smanjila. Nije još uvek pokazano da rudarenjem litijuma to se postiže. Da li je, prema vašem mišljenju, racionalno i dugoročno odgovorno nekim novim generacijama ostaviti zdrave prirodne resurse sa akcentom na zdravoj vodi i zdravoj prirodi? Svakako da jeste. Ostaviti novim generacijama to svakako je vrlo opravdano. Zašto? Zato što Srbija nije zemlja koja ima jedino rudne resurse. One zemlje koje nemaju druge resurse, one posežu za time da iskoriste svoje rudne resurse trenutno, jer nemaju šta drugo. Srbija ima mnoge druge resurse koje treba da unapredi i da koristi, a ne da strmoglavo ide prema korišćenju rudnih resursa. U ovom momentu to je nešto što sigurno ne treba da se preduzima. Tehnologija napreduje i litijum iz zemlje neće nestati. On može da sačeka i 100 godina i da za 100 godina bude veliki resurs za generacije koje dolaze. Ja verujem da će generacije, ako ih dobro iškolujemo, moći da procenjuju kada treba taj resurs da koriste, a ne da ga bud zašto sada eksploatišemo. Da li ste protivnik rudarenja kao privredne grane? Pa, rudarenje kao privredne grane, rekoh malo pre, ima smisla samo onim zemljama koje nemaju druge resurse. Srbija ima druge resurse i nema razloga da toliko akcenta daje na rudarenje. Uostalom, ima iskustva da u istočnoj Srbiji intenzivno rudarenje je
potpuno uništio prirodu, živote, zdravlje ljudi, a za male koristi. Da li bilo koja kompanija koja bi rudarila u dolini Jadra može da garantuje da neće doći do curenja otrovnih materija i zagađenja životne sredine? Ja mislim da ne može iz više razloga. Prvi i osnovni razlog je u tome što rudarenjem u Jadru nastale bi dve nove komponente koje bi mogle potencijalno da imaju posledicu na životnu sredinu. Jedna je litijum, a druga je bor. Za razliku od litijuma koji se masovno proizvodi tek prethodnih 10 godina, bor se vrlo dugo proizvodi, o njemu se puno zna i zna se kakvi su negativni uticaji u životnoj sredini. Recimo, još 1935. godine je evidentirano da bor ima toksične efekte na biljke. Znači, ima podataka, a u našoj sredini unošenje u ogromnim količinama tih novih zagađivača je nešto što nema ni tehnologije, ni kompanije koja bi to mogla da garantuje da neće biti emisije ta dva elementa u prirodu. Hvala vam za ovaj uvodni deo. Preći ćemo sada na onu oblast kojoj ste vi zapravo i posvetili svoj naučni vek, oblast fizičke hemije, mada ste vi vrlo lepo u svojim odgovorima sada napravili uvod u dalji tok emisije i za početak nam pojasnite da li se projekat Jadar može svesti samo na rudarenje? Ne može. Iz jednostavnog razloga što kada se iskopa ruda, ona mora da se preradi da bi se dobio koncentrat u kome je količina jadarita dovoljno visoka. Kada se to uradi, taj koncentrat nema nikakvu tržišnu vrednost. Litijum se proizvodi u svetu iz drugih minerala i najpoznatiji mineral iz koga se najveći deo litijuma proizvodi je spodumenski, litijum silikatni zeolitski materijal, čiji koncentrat je na berzi i sa kojim se trguje. I proizvodi se najmasovnije u Australiji i iz Australije se izvozi širom sveta i prerađuje. Jadarit nije takav mineral, niti može da bude, niti može da postane. Znači, ako bi se samo rudarilo, ta ruda i taj koncentrat ne bi imale kome da se transferišu, da se iz njega proizvode litijum karbonat ili litijum hidroksid i naravno borna jedinjenja. Pojasnite nam onda sada šta je uopšte jadarit, šta mi o njemu znamo i koliko je on zapravo po svojoj strukturi jedinstven i koje su to osnovne karakteristike? Jadarit jeste stvarno jedinstven mineral. Zašto? Ne bi ni dobio ime jadarit da nema specifičnu strukturu i specifičan hemijski sastav. On je litijum, natrijum, borosilikat. Znači, u sebi ima natrijum, litijum, bor i silicijum i naravno kiseonik kao i svi ostali minerali i po tome je specifičan. Međutim, o njemu se vrlo malo zna. Od momenta kada je on prvi put detektovan, pa do sada, vrlo mali broj naučnih radova je, svega par naučnih radova je bio posvećeno njemu, od kojih su 2 rada bila posvećena njegovoj strukturi da bi bio priznat kao mineral. Nema drugih naučnih podataka o njemu, ima recimo oko 60 radova u kojima se samo on pominje kao novi mineral i ništa više. Znači, on je u suštini jedna potpuno neistražena, naučno neistražena materija, tako bih rekla. O njemu se malo zna. Ne zna se čak ni da li bi izazivao najjednostavnije neke alergijske reakcije, a kamoli nešto drugo. Da li je onda prerada jadarita složen proces? Da. Da li uopšte može da se uporedi sa nekim u ovom trenutku poznatom procesom prerade? Ne. Zašto? Zato što u nalazištu gde se nalazi jadarit, jadarit je okružen
on je u stvari jedan sitnozrni mineral koji je okružen desetinama drugih minerala. A u toj rudi ima čak negde 40 do 50 različitih elemenata. Znači, vrlo je složen taj rudni sistem koji bi se iskopavao. Kada se jadarit iskopa, on mora da se praktično, taj deo rude da se obogati, da se odstrane oni minerali u kojima nema jadarita u što većoj meri. Međutim, ruda iz koje se kopa ima mnogo karbonata i drugih minerala koje nije tako jednostavno odstraniti. Za sada je kompanija dostigla takav nivo da može da, recimo, u tom koncentratu ima 40% jadarita, a 55 do 60% su drugi minerali, među kojima su i karbonati. Kompanija planira da, i o tome se dosta govori, da sada taj koncentrat razloži sumpornom kiselinom, zato mora da potroši veliku količinu sumporne kiseline i da u tom procesu dobije rastvor iz koga može dalje da prerađuje, ali će u tom celom procesu emitovati veliku količinu ugljendioksida. Taj problem emisije ugljendioksida iz procesa kompanija nije za sada rešila. Kada se to dogodi, onda se praktično napravi posle tretmana sumpornom kiselinom rastvor koji se dalje prerađuje. Taj rastvor je dalje komplikovano prerađivati zato što iz njega je potrebno izvući litijum i bor. Kada se posmatra taj proces, on je složen zato što u istom rastvoru su oba dva elementa. Litijum se proizvodi na jedan način, bor se proizvodi na drugi način i ne postoji jedinstvena tehnologija proizvodnje litijuma i bora. Ovo bi bila prva takva tehnologija koja bi se primenila u Jadru. Šta je problem? Problem je u tome što je kompanija uspela da na jednom relativno malom pilot postrojenju isproba tu tehnologiju, ali na malom uzorku. I to ne garantuje da će moći da ide u tako veliku proizvodnju od 1000 tona jednostavnog razdvajanja litijuma i bora i proizvodnje litijuma i bora. Sama kompanija ima iskustva u proizvodnji bornih jedinjenja u Kaliforniji, gde već 100 godina proizvodi borna jedinjenja. Nema iskustva u litijumu i pokušala je 2020. da napravi jedno pilot postrojenje i najavila je da će iz ostataka koje ima u Kaliforniji, koji su milionski otpadi, da izvuče litijum i da će napraviti jedno postrojenje koje prvo trebalo je da proizvede 10 tona, pa onda 5000 tona godišnje tog litijumovog jedinjenja. Međutim, sa tim se utihnulo, nema nigde najave da je do tog realizacije tog projekta došlo. Znači, novi problem koji bi se pojavio u realizaciji projekta Jadar bi nastao zato što je zamišljen ne samo na plodnoj zemlji, nego što je zamišljen kao enormno veliki rudarsko-industrijski kompleks. Da li onda možemo sada da podvučemo ovaj podatak koji ste na trenutak izrekli? Da li igde u svetu postoji proizvodnja litijuma i bora iz jedne rude? Ne postoji nigde na svetu proizvodnja litijuma i bora iz jedne rude. U Nevadi je u razvoju projekat da se iz jednog površinskog kopa u kome postoji ruda litijuma i ruda bora, dve različite rude, da se dobije litijumska jedinjenja i borna jedinjenja. To je projekat koji je u razvoju i on će možda da startuje 2025-2026, možda i kasnije, u kome će taj proces da se razvije i razvija se na znatno manjem kapacitetu i manjim količinama nego što bi bio u Jadru. Da li onda kompanija Rio Tinto ima ikakvog iskustva u proizvodnji litijuma i bora iz jedne rude? Ne. Kompanija Rio Tinto tvrdi da bi
rudnik jadarita u Jadru bio podzemni, da bi to zapravo značilo da će stanovništvo tog kraja zapravo moći da najnormalnije funkcioniše i po pitanju bavljenja poljoprivrede i saobraćaja i svega ostalog. Da li uopšte takva njihova tvrdnja ima osnova? Takva njihova tvrdnja je onako puna nekog neverovatnog optimizma i malo je realna, malo realna. Zašto? Zato što podzemni rudnik nije postavljen kao podzemni rudnik zato što oni hoće da čuvaju prirodu, nego zato što se jadarit nalazi 300 do 600 metara pod zemljom i što mora da bude podzemni rudnik. On je podzemni rudnik u tom smislu da li će imati uticaja na onaj nadzemni deo. Ja mogu da kažem da će recimo dnevna proizvodnja rude biti 6000 tona, da će oni da troše više od 5 tona dnevno eksploziva. Da li će imati uticaja? Verovatno, hoće neki. Koliki će ti uticaj biti, ne zna se. Samo to eksploataciono polje koje oni šire pod zemljom, ono će biti negde na površini koja je sigurno jedno 800 hektara. Znači, ispod zemlje će se nešto dešavati. Šta hoću da kažem? Taj rudarsko-industrijski kompleks je veliki. On će da nanese već nesagledive posledice i u samoj izgradnji. Zašto? Zato što su nadzemni deo rudnika, postrojenja i postrojenja koja su za preradu i dobijanje litijum karbonata i borne kiseline, praktično su ta dva postrojenja potpuno okružena malom rekom Korenitom, koja paralelno posle teče duž Jadar. Ona je prirodna granica tog kompleksa skoro 60% njegove dužine. I već u samoj izgradnji koju oni planiraju da otklone velike slojeve zemlje, da podignu nivo za 4 do 6 metara, što nije uopšte nigde opisano kako će se dogoditi, će već ugrožavati tu malu reku koja je granica sa tim postrojenjima. Druga stvar je, sam rudnik je takav da je pod dejstvom podzemnih voda i neprekidno rudarenje će biti i neprekidan doticaj podzemnih voda koje su pune različitih zagađujućih materija, alkalne su, imaju u sebi litijuma i bora, imaće po procenama možda i arsena, ima vodonik sulfida, ima metana, ima i drugih zagađujućih materijala. Svakoga dana bi se iz tog rudnika ispumpao jedan olimpijski bazen te vode. To je prva stvar. Druga, vrlo složena stvar kada je u pitanju taj podzemni rudnik je da su stene iz koga se jadarit iskopava takvog sastava da se očekuje da može da dođe do urušavanja tih stena i sleganja tla na površini. Praktično je to jedan od otežavajućih okolnosti. I sve te rudarske aktivnosti moraju da budu takve da se onog momenta kada se iskopa neki deo prostora, on mora da se zapuni betonom. I u nadzemnom delu rudnika će biti instalirana ogromna fabrika za preradu betona koja će neprekidno beton upumpavati u sam rudnik. To je znači mnogostruko složeno, još nismo ni došli do procesa prerade te rude koja očekuje sada do finalnih proizvoda. Da li bi onda sve to što ste sada izneli zapravo bilo opasno po ljude i po sav živi svet u Jadru i da li naša zemlja ima odgovarajuće standarde i norme koji bi zaštitili uopšte ceo taj kraj? Ne. Mi prvo, kad govorimo o standardima, odnosimo se otprilike onako, imamo standard, prvo za litijum niko nema standard ni na svetu. Kada je u pitanju litijum, pošto još uvek nije ušao u masovnu upotrebu, postoje samo Američka agencija za životnu sredinu
više godina istraživala i onda je propisala da je standard za vodu 1 mikrogram po litru, nešto što nije opasno da ljudi konzumiraju. Vrlo opsežni radovi sada su u okviru Amerike i Australije naročito o tome kakav je uticaj litijuma i koje propisane doze litijuma mogu da budu za hranu, za zemlju, za druge stvari. Međutim, budući da Australija je veliki proizvođač rude, ona ima sada 2 postrojenja koji će proizvoditi litijum i vrlo strogo je propisala kako mora da se postupa sa litijumom i preradom litijuma u tim postrojenjima. Kada je Srbija u pitanju, mi imamo standard za bor za pijaću vodu koji je usklađen sa evropskim standardom, 1 miligram po litru, što je 1000 puta više nego onaj 1 mikrogram za litijum. Imamo još jedan standard koji propisuje 1 miligram bora u prašini u rudnicima uglja, što znači da je bor prepoznat i kao opasan u zatvorenim prostorijama kao što su rudničke prostorije. Imali smo i standard koji je propisivao koncentraciju bora u zemlji, ali je poslednjim izmenama u prethodnih nekoliko godina to jednostavno iz standarda izbrisano. Na volšeban način, ja sad mogu da kažem uz određenu sumnju da je to namerno učinjeno. Znači, nemamo te standarde, nema ih ni Evropa. Kada je bor u pitanju, postoje standardi, recimo, borno jedinjenje boraks je zabranjeno za upotrebu ljudsku, ima propisa u Evropi kada je u pitanju bor. Po čemu bi onda rudnik i proizvodnja litijuma u Srbiji bila posebna? Pa bila bi posebna, naravno, zato što ovako kad posmatramo koliku bi količinu Evropa od Srbije očekivala litijuma. Čitava Evropa u svim svojim planovima bi proizvela za 30 godina negde oko 1.500.000 tona litijuma, računato na metalni litijum, a Srbija oko 330.000. Znači, mi bi učestvovali sa recimo 18 do 20% u toj ukupnoj proizvodnji. Kada pogledamo koliko nas ima i koliko ima stanovnika u Evropi, srazmera je takva da naših 6,5 miliona i njihovih 450 miliona ljudi nije srazmerna tome koliko bi litijuma mi dali. Kada se gleda po kvadratnom kilometru, što je veoma važno, na Evropu bi bilo recimo litijuma 0,36 tona po kvadratnom kilometru, a u Srbiji 3,7 tona po kvadratnom kilometru, što bi značilo sledeće. Evropa je velika i svoje planove i rudnike je smestila na sledeći način. Sam rudnik i prerada skoro nigde nisu postavljeni na istom mestu, to je prvo. Ta čitava proizvodnja bi se dispergovala po celoj Evropi. Za razliku od toga, ova proizvodnja koja bi bila kod nas bi bila skoncentrisala na Jadar, na opštinu Loznica i Krupanj i naravno na Srbiju. Što znači da bi mi u suštini Evropi dali litijum, a nama bi ostalo zagađenje. Uz litijum ste pomenuli i bor. Kolika je zapravo njegova toksičnost i šta je Rio Tinto uopšte predvideo, šta će raditi sa borom? Svi više govorimo o litijumu, više nam je on poznat. Zapostavljamo bor koji igra važnu ulogu tu. Veoma važnu. Što se tiče uticaja na životnu sredinu, litijum još uvek ne znamo kolika će biti. A kad je bor u pitanju, to je vrlo poznato. Znači, to nije bezopasno. Sama kompanija Rio Tinto je upoznata sa tim i ona to zna.
da je bor toksičan za biljke i da su biljke glavni indikatori prisustva bora i da neke biljke ne mogu da tolerišu bor. I tačno se zna koja biljka, koju količinu bora može u vodi i u zemlji da podnese. I to je podatak koji Rio Tinto zna. On nikada stanovništvo, ni onda kada je od njih otkupljivao zemlju, nije o tome obaveštavao, niti ih je obavestio. Rio Tinto te podatke ima i ima ih naravno u svojim reklamama, gde pokušava negde gde nema bora u zemlji da proda jalovinu bornih ostataka kao recimo dodatak uz, ne znam, insekticide, pesticide i druge stvari. Znači, poznato je da je vrlo osetljiva soja, da je najosetljivije voće i da ti podaci su apsolutno dostupni i oni su verifikovani diljem planete. Recimo u Americi postoji agencija za poljoprivredu na čijem sajtu može da se vidi koliki je nivo toksičnosti za bilo koju biljku. Imamo podzemnu eksploataciju, ali će uz taj rudnik biti i fabrika betona, ali i fabrika za preradu jadarita i razdvajanje litijuma i bora. Koliko bi zapravo prilikom te ekstrakcije, tog razdvajanja, bilo otpada i šta bismo s njim radili? Pa naravno, kao i u svakoj hemijskoj proizvodnji, bilo bi čvrstog otpada koji se emituje u atmosferu i otpada koji bi išao sa otpadnim vodama. Nema ničeg tu nepoznatog. Znači, sve što uđe u tu proizvodnju i ne izađe sa proizvodima, ostaće u otpadu. Znači, praktično će negde uvek zaostajati i litijum i bor. I recimo količina litijuma je negde oko 10.000 tona godišnje, a bora negde oko 2,5, bora oko 10.000, a litijuma negde oko 2.500 godišnje. Znači, kad to pogledate na nivou od 30-40 godina, to su enormno velike količine. Naravno, to neće odmah da ode sve u vodu, u vazduh, u zemlju, ali će neprekidno da učestvuje u svim tim procesima. Prvo i najvažnije je da je to zahtevan kompleks u pogledu potrošnje energije. Energiju će dobijati kao električnu energiju i energiju iz prirodnog gasa i energiju iz dizela za transportna sredstva po najblažim procenama koje nisu učinjene detaljno, ni od strane Rio Tinta, ni od nekih nezavisnih eksperata. Povećanje emisije ugljen-dioksida će biti sigurno veće od 0,5%, što je vrlo veliki doprinos emisiji ugljen-dioksida. Svuda u svetu se ugljen-dioksid smanjuje, a ovde bi se povećavao. Druga važna stvar je da bi u otpadnim vodama bilo i litijuma i bora. Ono što još uvek nije utvrđeno od strane Rio Tinta kao precizan podatak. A zašto? Zato što Rio Tinto za sve ove godine nije napravio osnovni zakonski dokument koji se zove idejni projekat eksploatacije i prerade minerala jadarita, iz koga bi izašli egzaktni, kvantitativni podaci o kapacitetu, o proizvodnim procesima, o emisijama, o količini otpada, o vodama, o prečišćavanju podzemne vode i tako dalje. Znači, to za sada ne postoji. Ono što na osnovu materijala koje da sada imamo iz Rio Tinta, čvrsti otpad će biti veliki, zato što je koncentracija litijuma u rudi mala. I on mora da bude veliki. Znači,
jalovine koje će se odlagati bit će recimo reda veličine, otprilike oko 2 miliona godišnje. Za 30-40 godina one će narasti. Akumulirat će se naravno sve do negde 90.000. Jalovišta gde oni hoće da odlažu ostatke čvrste, jedno bi bilo vrlo veliko, na 20 hektara. U samoj dolini Jadra, tačno ispred prozora onih ljudi koji sada protestuju protiv izgradnje Rio Tinta celog u Jadru, bilo bi visoko 60 metara. 60 metara je nešto što je red veličine hrama Svetog Save ili 15-spratne zgrade na 20 hektara. To je ogromna piramida, ogromna stepenasta piramida za koju oni kažu posle toga će da je pošume. Na zemlji u kojoj ima bora neće imati šta da pošume. To je prvo jalovište. Drugo jalovište koje će da se smesti u dolinu reke Štavice, koja je bujična reka, ima puno malih potočića kao pritoka, to je jedna dolina u koju bi na 160, otprilike 8 ili možda skoro 170 hektara, bila posačena šuma i tu bi se postavila ta velika jalovina, koja naravno sadrži i litijum i bor, i koja bi po svetskim merilima bila jalovina opasnog materijala i po svetskim merilima velika jalovina. Tako veliku jalovinu, apsolutno, ni jedna zemlja u Evropi ne predviđa za proizvodnju litijuma. Ni jedna zemlja ne predviđa, samo Srbija. A zašto uopšte Rio Tinto želi i fabriku za preradu rude uz sam rudnik? Pa zato što im je to najjeftinije. To je vrlo jednostavno. To je najjeftinije. Našli su da mi u stvari nemamo čvrstu regulativu, da nemamo kapaciteta da se tome na dovoljno dokumentovan stručni način praktično odbijemo to. I naravno našli su saradnju sa našim vlastima koje nisu dovoljno informisani o čemu se radi. Ja ću ilustrovati samo jednim primerom. Rio Tinto predviđa da će koristiti delimično vodu iz Drine, da će delimično reciklirati procesnu vodu u postrojenjima, što je inače normalan postupak u svakom hemijskom postrojenju na svetu i što se inače radi. Ali kaže sledeće, on će tu podzemnu vodu, koja je tako bogata svim solima, koristiti u vrlo velikom procentu, prečistit će je. A onda kaže, dobro, još uvek ne zna kako će da je prečisti. A onda će vodi za procese dodati kišnicu. Pri čemu ne zna ni koliko će biti kišnica, ne može da je proceni. Znači, jedini siguran izvor vode za procese bi po kvalitetu i količini mogao da bude taj aluvion reke Drine. Ne mogu ova dva druga izvora da budu. Kada je u pitanju ta reciklaža vode, oni u nekim podacima navode da će 48% vode reciklirati, a u drugim podacima kažu 70%. Velika razlika. Svako bi se pitao, čekaj, kako može da bude i 48 i 70? Znači, kompanija u tim delovima nema precizne podatke ili ih krije, što isto nije dobro. I kod većine ljudi koji imaju sumnju da Rio Tinto ima dobre namere, izaziva još veću sumnju, naravno. A da li uopšte u našoj zemlji postoje još neki kapaciteti za preradu rude i u čemu bi bila razlika, recimo, između prerade jadarita i, recimo, olova i cinka? Pa jednostavno, vrlo je jednostavno. U našoj zemlji sada
isključujući preradu olova i cinka koju smo imali na Kosovu. Sada više to nemamo. 2 rudnika koje smo imali, od kojih je jedan na rudniku kod Gornjeg Milanovca. Jedan je Majdan, jedan i drugi je kupila jedna inostrana kompanija i ona samo sada nosi rudu na preradu, transportuje rudu i ruda se prerađuje van Srbije. Veliki proizvođač je samo bor, a iskustva o boru su više nego očigledna. Bor je rudnik koji je vrlo star rudnik, vrlo dugo eksploatisan. Kada je postavljen na mestu gde je postavljen, nije se očekivalo da će toliko intenzivno da bude eksploatisan. On se širio i svojom veličinom i obimom je sada ugrozio celu istočnu Srbiju. Mislim da tu ne treba ja ništa više da kažem. A da li ste, recimo, vi kao naučni radnik imali dovoljan pristup svim dokumentima kompanije Rio Tinto koji bi, recimo, bili potrebni jednom naučnom radniku da bi doneo neke svoje sudove? Ne. Kompanija je zatvorena za sve. Evo, ja ću da kažem da sam, recimo, tek pre možda 2-3 nedelje uspela da dobijem jedan kamenčić u kome ima jadarita. Iako sam od samog momenta kad su oni taj jadarit praktično pronašli, pokušavala da dobijem uzorak iz čisto naučnog interesovanja, jer sam u to vreme vrlo intenzivno istraživala litijumske minerale. Kompanija ima svoje materijale. Radila je u saradnji sa našim kolegama i sa institutima, Černi i drugim institutima, dosta istraživanja, što nije sporno. Ta istraživanja nisu dostupna javnosti. Kompanija ima nekoliko materijala koji su rađeni. To je elaborat o nalazištu. Ima urađenu jednu studiju koju nikada nije još završila, koja se odnosi na eksploataciju rude i vrlo sporadično pominje preradu. I to su u stvari osnovni materijali. Na sajtu kompanije su se pojavljivali i drugi materijali koji su bili dostupni fragmentarno. Ja lično sam sve te njihove materijale koje sam mogla da prikupila. Dosta sam se njima bavila i kada su se pojavili tokom leta ovi materijali koji se zove Studije uticaja na životnu sredinu, bila sam vrlo iznenađena što je kompanija ponovo, umesto da napravi studiju uticaja na životnu sredinu, eksploatacije i prerade jadarita, to fragmentarno prikazala u 3 potpuno odvojena materijala koje su radile različite ekipe koje međusobno nisu očigledno mnogo komunicirale i u kojima se nalazi mnogo nepotpunih, kontradiktornih i nepotpunih podataka. Tako da, i kad je veći broj ljudi hteo da se angažuje, da prouči šta u stvari se nalazi iza projekta Jadar, nije mogao to da učini. Još ću nešto vrlo značajno da kažem. Pristupilo se izradi prostornog plana na osnovu takođe nepotpunih podataka, isključivo od onih podataka koje su naše institucije dobijale od Rio Tinta. Oni su čak u prostornom planu, to može da se pročita, rekli sledeće: dokumentaciju imaju od Rio Tinta sa idejnim rešenjima. Šta su idejna rešenja, to niko ne može da kaže. Ko je tehnički obrazovan, postoji idejni projekat, ne idejna rešenja. Tako da, kad gledam, vrlo sam iznenađena
da se šira javnost naučna nije uključila u ovaj problem malo više, ali opet i nisam, zato što ne znaju ljudi gde da počnu, šta da traže, šta da pregledaju. Kako, dakle, generalno ocenjujete dostupnost dokumenata i uopšte transparentnost u ovom trenutku rada kompanije Rio Tinto? Kompanija Rio Tinto smatra da je transparentna samo što izdaje saopštenja i što neprekidno se oglašava kada neko nešto kaže što im ne ide u prilog, onda su vrlo glasni u medijima i saopštenjima da to negiraju. To je pogrešan postupak. Znači, sada je već mnogo bilo tih takvih izjava i medijskih odgovora i napada da se ljudi više i ne usuđuju to da čine, što nanosi štetu. Kompanija nije ni svesna da time nanosi i sebi štetu, a ne samo time što nastoji da diskvalifikuje ljude koji nešto kažu. Ja, u stvari, najtoplije mogu da preporučim kompaniji da ekipu koju je angažovala da radi na ovom projektu angažuje da prvo one materijale koje su plasirali u javnost kao one materijale koje se zovu studije uticaja na životnu sredinu pregledaju i iz njih izbace sve one podatke iza kojih ne stoje. Zašto? Pitaju se ljudi zašto mi nismo dali primedbe. Kakve primedbe? Na nešto što sama kompanija kaže ona ne garantuje ni za kakav podatak koji se u toj TZV studiji nalazi. Pa šta da komentarišemo? Vratit ću vas samo na trenutak na temu vode i nje smo se malo pre dotakli. Kakvi bi zapravo bili efekti iskopavanja u Jadru i efekti uopšteno, ali sa akcentom na vodu, na izvorišta vode, na moguće zagađenje? Tu je isto vrlo složeno. Znači, rekla sam malo čas da jedini siguran izvor vode koja bi napajala ceo taj rudarsko-industrijski kompleks je u stvari aluvion reke Drine. Međutim, šta je zbunjujuće? Zbunjujuće što kompanija u istom dokumentu i čak i u prostornom planu navede da bi se dnevno koristilo 1000 kubnih metara i 5000 kubnih metara. Koliko? Ne znam. Ne znam odgovor. Ne znaju ni oni, ja verujem. Kada je u pitanju prečišćavanje vode, tu nastaje novi problem. Koji je problem? Problem je što otpadne vode po prirodi procesa koji se dešava moraju da imaju litijum i bor u količinama koje nisu male. I što kompanija kaže sledeće: oni će upotrebiti za prečišćavanje otpadnih voda kombinovani sistem u kome će da koriste nešto što se zove ultrafiltracija i reversna osmoza. Dobro, to su poznate metode koje se masovno u svetu koriste za desalinaciju vode. Vode koja se koristi za piće ili irigaciju. To se naravno koristi masovno u Izraelu, na Kipru, u Maleziji, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, da ne nabrajam. Međutim, u tim vodama je mala koncentracija bora. Bor je jedan element i tu vrlo specifičan, vrlo sličan vodi. I tim membranama u toj reversnoj osmozi ne može da se prečisti tako dobro ako koncentracija bude visoka, znatno veća nego što je u morskoj vodi. Takva koncentracija se naravno u ovim procesnim postrojenjima očekuje. Nije jasno kako to kompanija misli da će da učini. Nema naučnih podataka da za visoke koncentracije ta reversna osmoza je efikasna. Nema nigde podataka u svetu da se tako visoke koncentracije vode
otpadne vode uopšte prečišćavaju. Zašto? Zato što je ta metoda izuzetno skupa i izuzetno zahtevna po količini električne energije koja je potrebna za njeno funkcionisanje. Između 3 i 10 kWh po kubnom metru vode se troši za taj proces. Kada je to u Saudijskoj Arabiji, oni stave solarne ćelije pa mogu to da rade. A gde bi oni uopšte ispuštali tu vodu? Znači, to je novi problem. Svi prerađivači hemijskih stvari nastoje da rudnike odvoje od prerađivačkih postrojenja. Prerađivačka postrojenja se smeštaju u takozvanim industrijskim zonama. Industrijske zone se lociraju na obalama velikih reka, mora i okeana. Australija je ta svoja 2 postrojenja nova, koje su sada, jedno je već u operativnom stanju, a drugo će biti, ja mislim, naredne godine, postavila naravno u Pertu na obali okeana. I ispust ideš više kilometara u dubinu okeana. Pri vrlo strogim uslovima koliko mora da se ispusti litijuma. Tamo nema bora. S druge strane, najveći svetski proizvođač bornih jedinjenja je Turska. Ona ima 4 rudnika. Najveće postrojenje je u Bandirmi i ono takođe na obali Mramornog mora, i prerađivačko postrojenje, i takođe ispušta otpade od bora u morsku vodu gde ima bora. Jadar nema mora. Nema Jadar mora. I Jadar nema mora. Reka Jadar je mala reka, malog kapaciteta. I kompanija nastoji da nas ubedi da će ispuštati malu količinu otpadne vode, da će puno da reciklira, malo pre sam rekla koliko su šarenata reciklaže. I opet, u različitim izvorima navodi različite podatke o tome koliki će biti ispušteno otpadne vode. Imali smo priliku da čujemo kolege koje su učestvovale u izradi ove studije, da će oni raditi remineralizaciju, da će voda biti potpuno prečišćena. Voda ne može da bude potpuno prečišćena. Voda mora da sadrži sve što je u njoj bilo, samo je pitanje u kojoj koncentraciji. Ako bi oni prečišćavali, ima jedan materijal u kome kažu da bi prečišćavali vodu koja ima, ne znam, 800 miligrama, i ako je prečiste do vode koja ima samo 1 miligram, što bi bio naš standard, prečistili bi vodu do čistoće 99,9, što je apsolutno neverovatno. Znači, sve izjave koje se daju od strane kompanije treba da budu precizne, tačne i neobećavajuće za ono što oni ne mogu da ispune. Znači, kao što nisu stanovništvu rekli da je bor opasan za biljke, tako nisu sada ni rekli koliko će biti vode stvarno. A ne mogu ni da kažu dok nemaju idejni projekat. A da li neko njih u ovom trenutku uopšte nadgleda i kontroliše, dok, pre svega mislim na istražne bušotine, i ko bi uopšte u slučaju otvaranja rudnika vršio nadzor nad tim? Pa evo to pokazuje, te istražne bušotine koje cure i koje oni ne mogu da zapuše, iako više desetina godina buše. Ona istražna bušotina koja curi, koja je bila predmet ovih medijskih priča zadnjih nedelja, je istražna bušotina koja je od strane eminentnih naših institucija bila proverena 2021. godine. I postoje fotografije u kojima je voda, naravno, uzimana kao uzorak, u kojoj ima i litijuma i bora, i zna se tačno koliko je bilo bora. I postoje
fotografije koje pokazuju da oko te bušotine ima zelenila. Ta bušotina na kojoj je sada ono polje soje pokazuje jedno pusto područje u kome nije mogla da nikne soja. Soja je vrlo osetljiva na bor. I može Rio Tinto da se ljuti, može da govori neke čudne izjave da daje u pogledu naših kolega koje su istraživale to. Ali su njihovi podaci tačni. I oni su naučno verifikovani. I čak i da nisu, sam Rio Tinto zna da je praktično to zašto nije nikla soja njima poznato. A da li, stalno govorimo o Jadru, najpoznatija je tema tog tipa, da li postoji neko nalazište litijuma još negde u našoj zemlji, na primjer u Valjevu ili u nekom drugom kraju? Šta pokazuju podaci koje vi imate? Eurolitijum je istraživao Valjevo i Mionicu, Balkan Limited je istraživao Rekovac, pre toga je istraživano nalazište Piskanje kod Valjevca na Ibru. Litijuma u tim istražnim bušotinama nema mnogo, detektovan je litijum. Rekla bih da je već negde 90. godina u površinskim slojevima, u mnogim krajevima Srbije, detektovane male koncentracije litijuma od strane naših kolega sa Geološkog fakulteta, koju je predvodila profesorka Jelena Obradović. Da li bi, recimo, proširenje tih istražnih radova dovelo do toga da bi se negde našlo nešto što bi dalo komercijalno obećavajuće rezultate, teško je proceniti. Ova nalazišta, naročito Valjevo Mionica, su u stvari nalazišta u kojima ima bora više mnogo nego litijuma. Ima bora više nego litijuma. Ali ja bih rekla, kada je bor u pitanju, da potraga za njim u svetu nije velika. Zašto nije? Zato što su rudne rezerve kojima raspolaže Turska još uvek prevelike i za ceo svet. I što Turci, i naravno to Rio Tinto zna, koji je takođe proizvođač bornih jedinjenja, što su te milionske rezerve koje postoje velike u Rusiji, u Kazahstanu, na znatno prihvatljivijim lokacijama. I što borna jedinjenja ne spadaju u skupe proizvode. Znači, kada se gleda ovako, trenutno ja ne znam kolika je ovih dana cena litijum karbonata, možda je negde oko 12 otprilike $1.000 po toni, ali se zna da je, recimo, ta druga supstanca koja bi se proizvodila, ta borna kiselina, ona je negde oko $720 po toni. Javnost u Srbiji već godinama sluša o rudarskim postrojenjima širom Srbije i Homoljske planine su u centru pažnje, Bor, Majdanpek, i stalno se provlači taj jedan podatak da će do 2035. godine u našoj zemlji biti otvoreno čak 40 rudnika. Da li znate nešto o tome? Da li postoje dozvole za istražne radnje ili dozvole za rudarenje? Ono što sigurno i izvesno mislim da ljudi u Srbiji treba da sagledaju i da se osveste. Srbija je premala da bi imala i jedan više rudnik od bora, dovoljan je. I od ovih nekoliko rudnika koje imamo još rudnika uglja. Otvaranje 40 rudnika bi značilo da smo nestali. Da smo nestali sa zemlje koju smo uspeli da održimo stotinama godina. Nemamo razloga za to.
Ta pomama koja je dovela rudarske kompanije da toliko mnogo traže i istražuju je u suštini posledica mnogih ćerki kompanija, velikih inostranih kompanija, kojima je to jedan od izlaza i ne predstavlja tako velikim kompanijama to neki trošak. I većina tih zagovornika otvaranja rudnika u Srbiji su u stvari predstavnici tašna mašna firmi, koje mi odavde treba da proteramo. A da li bi se išta promenilo kada bi, recimo, država imala 20% vlasništva u nekom budućem rudniku u Jadru? Ono što znam, da bi to bilo samo pokriće, zato što država time ništa ne bi upravljala. Država može da upravlja samo ako ima, rekli su mi ekonomisti, više od 51%. To bi samo bilo pokriće da kompanija nastavi da radi po svojoj volji šta god hoće ovde, što je i do sada radila. Postoji nešto što ste pomenuli negde na početku, pa bih voljela da nam samo to malo pojasnite. Ako litijum nazivaju naftom 21. veka, i ako je to neki resurs koji mi možemo da ostavimo budućim generacijama, zašto žurimo u ovom trenutku kada bi on tim nekim budućim generacijama u jednom trenutku možda vredeo mnogo više? Prvo, i to je novinarska floskula, nafta 21. veka. Nije. I ne može ni da bude. Prvo, litijumske baterije nisu izvor energije. One su samo energiju sačuvaju koju im damo. I kad se istroše, moramo ponovo da damo tu energiju. Znači, svako ko je ikad uzeo mobilni telefon u ruku, zna da mora, kad se isprazni baterije, da je napuni. Odakle? Pa stavi u utikač. Odakle? U utikaču, to je struja. Struju možemo da proizvodimo iz hidro, iz sunca, iz vetra i naravno iz uglja. Mi nemamo mnogo sunca, nemamo mnogo vetra, ono što još uvek imamo samo je ugalj. I treba da budemo svesni, da budemo skoncentrisani, da taj naš ugalj bolje koristimo, da ne emitimo ugljen dioksid u vazduh, a da ćemo time da spasemo svetsku industriju energetike, to prvo nije tačno. Znači, ja gledam ovako kao profesor univerziteta koji je proveo stvarno dobrih 43 godine na univerzitetu u Beogradu i nekoliko godina na univerzitetu u Kragujevcu. Mi u stvari treba mlade da obrazujemo da na sve probleme i na razvoj sveta i na razvoj tehnologija gledaju otvorenim očima i da budu spremni i mnogo spremniji nego što smo mi. Ne bi došli u ovu situaciju da je generacija moja i neka koja ide iza mene spremnija da razmišlja o budućnosti. Ja mislim da nismo spremni bili. Zato smo i zapali u sve ove teškoće onima koji dolaze posle nas. Treba da ih naučimo da pažljivo postupaju sa resursima, da bi onima koji dođu posle njih imali šta da ostave. Znači, mi kao generacije ovih ljudi koji idu iza nas, 40-godišnjaka, 50-godišnjaka, šta ćemo sada uraditi? Ekonomisti kažu to je neisplativ posao. I mi kažemo dobro, ajde neisplativ, sad ćemo to da uradimo tako neisplativo. Šta će da kažu ljudi koji sada imaju 20 godina svojim unucima za 40 godina? Imali smo litijum, nemamo ga. Imali smo čisti vazduh, sada ga nemamo. Imali smo čistu vodu, sada nemamo. Šta imamo? Imamo zemlju i ona je zagađena. Znači, treba da ostavimo nešto budućim generacijama. To bi mogla da bude generacijska poruka za kraj. A šta bi bila poruka vašim kolegama? Poruka mojim kolegama bi bila, ovo nije lični problem. Nikoga od nas. Ovo je suštinski problem. I oslanjanje na razmišljanje političara ne treba da bude naučnicima, treba da
bude oslanjanje na ono čemu nauka oduvek služi, a to je šta je budućnost. Šta je budućnost? Znači, ja apelujem na moje kolege sa svih univerziteta u Srbiji da u stvari se uključe u razmišljanje. Ne moraju da idu stopama onoga što je neko sada izjavio i rekao. Da razmislimo, treba li Srbiji 40 rudnika? Ja mislim da ne treba. I mislim da bi svako ko se ikada bavio naukom, stvarnom naukom u Srbiji, to isto rekao. Hvala vam, profesorka Dondur. Nadam se da smo slušaocima i gledaocima bar malo više približili i pojasnili ovu temu. Hvala vama.